Zašto Miroljub ne podnosi Boška Obradovića sada, kada je dosmanlijski režim prihvatio sve uslovne tačke politike Dveri, a to je da Srbija prekine pregovore sa EU, da se Srbije okrenu porodičnim vrednostima, ukidanje vakcina, zabranja gej parade, ukidanje pokrajine Vojvodine i tako dalje i tako dalje. Pa sve, svu tu priču, pazi, znaš ko je u Savezu za Srbiju? U Savezu za Srbiju, ako isključiš Boška, koji do sad nije napravio neku veliku štetu, osim što pljuje, što je postao najgori štetočina u Srbiji, znači najgori pljuvač, najgora ženetina, postoje žene su uzvišena bića, postoje ženetina, ona koja da je samo laje, samo govara, razumeš? Boško Obradović je postao ženetina, razumeš? Postoje najgori, on je postao najgori među svim tim dosmalijama, u tom lajanju i pričanju. Ali Boško Obradović nije u praksi napravio neku, osim tog lajanja, on u praksi nije napravio štetu kao što su napravile dosmalije. Ti ljudi koji su u Savezu za Srbiju, takozvani Savez za Srbiju, to mi trebali da promeni ime u Savez za Sotonom, to su ljudi koji su učestvovali u državnom udaru 5. oktobra, koji je nastao nakon bombardovanja Srbije. Znači, to je najgori ološ, to je najgori šljam. Znači, to su ti u Savezu za Srbiju, osim Boška Obradovića, to su ti moderni Josip Broz, moderni Koča Popović, moderni Moše Pijade, moderni Ante Pavelić, moderni Jure Francisković, Mile Budak i ostali Alojzije Stepinac. To su ti srpski najgori ološ. I Boško Obradović ima pravi koaliciju. Da, ali oni su prihvatili politiku. Oni su prihvatili deklarativno, prijatelju. Oni su prihvatili deklarativno. Oni su bili na vlasti od 2000. do 2012. Oni su razorili Srbiju. Oni su opljačkali Srbiju. Oni su sve najveće srpske junake ubili, poslali u Hag. Razumeš? Ili ubili ili poslali u Hag. Razumeš? To su zlikovci najgore granga, ali ove mlade generacije ne znaju ko su dosmalije. Ili nema ko da im priča. To bi trebalo u školama, ali ne možeš ti u ovim goveđim atističkim evropskim školama da o tome učiš. Jer u goveđim školama ćeš da učiš da je Milošević najveći zlikovac, jer plan i program određuju satanisti. Razumeš? Ne određuje, razumeš? Ako plan i program nije kako se sviđa satanistima, ima odmah u blicu da skoče, gledajte šta se uči iz istorije, razumeš? Ovi odmah ministar prosveti, ovi moraju da menjaju, razumeš? Ja, brate, ako dreknu ovi satanisti, razumeš? Tako da deca ne znaju, ove mlade generacije ne znaju, razumeš, ko su dosmalije, šta je bilo 5. oktobra. Oni su čuli bilo NATO bombardovanje. Oni ne znaju ko je Đilas, ko je Boris Tadić, ko je Zoran Đinđić, oni nemaju pojma. Vuk Jeremić. I Boško Obradović ima pravi koaliciju. Praviš koaliciju sa Ante Pavelićem, sa Josipom Brozom, brate. Pa to samo može neko ko je teška budaletina. Ko je teški dijabolik. I zato nije čudo što se Dveri raspadaju svuda po Srbiji. Njihovi opštinski odbori se raspadaju po Srbiji, svuda se raspadaju. Razumeš? Dveri se raspadaju i mnogi pripadnici Dveri prelaze u srpsku desnicu. Ja to znam. Informisan sam. Jer su razočarani sa tim šta radi Boško Obradović. Jer on je hipnotisan mržnjom. Ja se sve nadam da će onda se opameti. On bi mogao da se opameti ko apostol Pavle što se opametio i da bude stvarno britka sablja. Od ovih, ovi dosmalije, da se oni opamete, ja u to ne, mislim, Bogu je sve moguće. Ali ja ne očekujem da se Đilas opameti ili Vuk Jeremić ili ovi drugi dijabolici. Ali još se nadam da će Boško da se prizove pameti. I ovi drugi u njegove ekipi. Jer Boško, ja znam Boška, on je potencijal, on je patriota, ali tako da se ponaša štetočinski i da sa najgorim ološem pravi koaliciju, to je srce me boli, srce me boli. Tako da to što su oni nešto prihvatili, to je samo da bi Boška navukli, razumeš, u njihovu bandu, u njihovu uličarsku satanističku bandu. I meni je žao što je Boško se iskompromitovao, ali može da se iskupi, jer on još nikakvu štetu u praksi nije napravio. Ali kad bi on, to kako se ponaša Boško Obradović, tako se ponaša nekad Vojislav Koštunica. Mislim, ovo Dina ne zna ko je Vojislav Koštunica. Vojislav Koštunica je bio neki nominalni patriota. Koga su izmanipulisali. I on je bio protivnik Slobodanu Miloševiću na izboru. Jer ovo je sve bio šljam. I onda su njega stavili da on bude nosilac liste. Jer on je bio ovako patriotski, isto ko Boško. Sad on isto sad guri u Boška, pošto Boško ima neke patriotske elemente. I oni su iskoristili Vojislava Koštunicu protiv Miloševića.
I sad je Vojislav Koštunica u mišoj rupi, nema da progovori, ćuti. Obruko se, osramotio se, znači osramotio se do krajnjih granica. I nema ga nigde da se pojavi da nešto progovori. Podneo ostavku koji je otišao u mišiju rupu da smrdi. Ja se sećam, bio sam mali, ali se sećam, parola gospodina Koštunice je bila poruka, ko uvek sme da vas pogleda u oči. Tako je pisao. Da, i onda ode njegove oči u roke. Da, tako. To su te, a to su moji stranci pravili kampanju. Tako da i Vojislav Koštunica, mislim, ako je čovek, on bi trebao da izađe. U ovom trenutku da izađe. Sada, po vama. Sada. Znači, evo ja ga pozivam, razumeš, ne želim, ja mu ne želim zlo. A da izađe i da kaže šta se radilo, kakvi su to loši, ta Tidos Malije. I da on kao on bivši predsednik, bio je predsednik, čini mi se, ne znam, Jugoslavije, šta je bio, da, predsednik Jugoslavije, a posle je bio premijer Srbije, da on ispriča šta su radili dosmalijski zlikovci i kakve su to bila mešetarenja i kakva su to bila ludila i da upozori mlade ljude na ovo što rade ove moderne ustaše. Tako da se iskupi, da se Vojislav Koštunica iskupi i da upozori Boška Obradovića da ne pravi, da ne radi to što on radi. To bi trebao da uradi Vojislav Koštunica, ali on je, mislim, on se iskompromitovao, osramotio se i sad on tamo negde smrdi. Znači, trebao bi da povrati dostojanstvo tako što će izađe javno da kaže ja sam pogrešio, sa mnom su manipulisali. Nemojte ljudi u Srbiji da dopustite da vas ovi zlikovci pomalo sprevare. Evo, pogledajte ovo, šta su radili, ovo, da ispriča. A šta bi po vama trebao Boško da radi? Pa ja sam rekao, Boško bi trebao, ali to ja sam pričao s jednim čovekom iz Dveri, ja njemu kažem ovo. On kaže, ja još nisam, meni se još nisu otvorile oči da razumem ovo što ti pričaš. Tako on kaže. Kaže, meni se nisu još otvorile oči, ovo što ti pričaš je sve racionalno. Pričam s jednim čovekom iz Dveri, neću da kažem iz kog rada, kaže, meni se još nisu oči otvorili da ovo, ali on nema kontrargument za ovo što mu ja pričam. Znači, Boško Obradović da je pametan. Boško Obradović. Znaš kakav je to potencijal, taj Boško Obradović? To je potencijal, kakav apostol Pale, bre. On bi bio bolji nego apostol Pale. Znaš kakav intelekt, koliko ima znanja, koliko ima dobru dušu, ali nego kako su ga izmanipulisali, ja ne mogu da verim. Da on izađe da se izvine za sve ružne stvari koje je rekao. On uopšte ne zna kako funkcioniše demokratija. Te zahteve koje on nalazi, evo, pročitajte zahteve, volim te podao. Evo, baš to. Volim te zahteve, kakvi ste obik imao zahteve. Da se prekinu pregovori sa Evropskom unijom. Kako ti možeš da prekineš pregovore sa Sileđijom koji može da te ubije? Ti moraš da glumiš i moraš da si u dobrim odnosima sa Sileđijom. Da li je to uopšte moguće? Pa kako nije moguće, važi, onda oni od tebe traže da uvodiš satanske zakone. Ne, da li je moguće da se prekinu razgovor? Pa možda se prekinu, ali brate, znaš šta će ona da bude? Onda nema pozajmica, penzioneri nemaju plate. Odakle ćeš da plaćaš penzionere? Boli uvo penzionera, razumeš da li ti pregovaraš sa Evropskom unijom ili ne pregovaraš. Penzioner hoće platu svakog prvog i petnestog, penziju svakog prvog i petnestog iz dva dela. Kraj priče. Boli uvo penzionera. Zaposlenog u policiji, u vojsci, u državnoj službi, medicinsku sestru, lekara. Boli njega uvo, brate, da li ti pregovaraš sa Evropskom unijom ili ne pregovaraš. On hoće platu. Keš. Ako ne primi platu, izlazi na ulice. Štrajk belih mantila. I ti moraš da pregovaraš, ti moraš da si u dobrim odnosima sa Sileđijom, jer Sileđija ti daje pozajmice da platiš ljude kojima je mozak u alfa režimu, koje interesuje samo plata, ne interesuje njega da će da bude gej parada, da će dete da mu vakcinišu mozak, daj ti meni platu, daj ti meni stan, daj ti meni socijalnu pomoć, razumeš? Kako ti možda prekineš, razumeš, to je koliko bi za vreme turske okupacije ti prekinuo komunikaciju sa turskim sultanom. Znači, to je nemoguće. Pa to je ne, to je suludo. I to je ono što kaže Vučić. Kaže, ovi kad bi došli na vlast, Boško Obradović, Srbija bi nestala za 10 sati. Pa kako onda, šta? Kak simpatizeri Dveri veruju u tu priču? Pa hipnotisani, oni uopšte ne znaju kako sistem funkcioniše. Oni o politici ne znaju ništa, o ekonomiji ne znaju ništa. Oni ne znaju šta je demokratija, oni su uzdaju demokratiju. Oni misle da je demokratija sredstvo da ti učiniš da Srbija bude bolja država. Pa nema, demokratija je mehanizam za uništenje države i naroda. Pa dođi na zapad, brate, pa taj Boško bio na zapadu da vidi kako se tamo živi. Pa tamo se ne živi, ono je Sodom i Gomor, tamo nemaš normalnog čoveka. Tamo su normalni ljudi, jedina ova prva generacija koja dođe iz Srbije, Hrvatske, Bosne, ta prva generacija. Već njihova deca, tu ćeš teško ti da nađeš normalnog čoveka, to je razvaljeno, bato išlo tamo one njihove austrijske, nemačke, norveške škole, to su odvaljeni ljudi, brate.
Ta deca njihova, koja su se tamo rodila i išla u te goveđe njihove škole, to više nisu Srbi, ni Hrvati, ni Bošnjaci, to su ni Makedonci. Znači, to su Austro-Ugari. Ma to su satanisti, to su zombirani ljudi, ali oni prikazuju, gde se najbolje živi? Evo, Norveška je prosečna plata 2.500 evra. Pa kako, brate, imaš 2.500 evra oko tebe se ludaci, brate, narkomani, kurvari, dijabolici, bolesni ljudi, brate. Dolaze na rođeno, svako ne sebi nosi piće. Yeah. Zato taj, brate, ta Evropska unija, to kad bi se desila neka katastrofa, brate, da svi potonu u more, to me ne bi iznenadilo. A da li je moguće... Aj dalje, čite dalje. Da se Srbi okrenu porodičnim vrednostima. Pa gledaj, šta znači da se okrenu porodičnim vrednostima? Ne znam, to piše... To je, šta znači da se okrenu porodičnim vrednostima? To sigurno piše u programu Dveri. Pa šta znači... kako ćeš ti... Ko da se okrene porodičnim vrednostima? Muškarce, porodica ne interesuje. Da muškarce interesuje porodica. Dobro. Pa oni bi ulagali u svoje žene, da njihove žene ne rade po fabrikama. Koji danas muškarac, koji otac, je u stanju da obezbedi svoje žene i da ne mora da radi? Aj, koliko ima takih muškaraca? To ti je slika Srbije, kilavi, radovani. Mora i žena da radi, ne moramo sa dve plate. Pa kako će žena da radi? Pa zašto žena onda ne zaposliš da radi dva posla, brate? Nek radi od 7 do 3 jedan posao, pa posle dođe kući ruča, pa od 4 do ponoći nek radi u nekom kafiću, nek pere sudove. Dva posla, brate, skoristi ženu maksimalno. I onda kad dođe kući u ponoć, nek spremi ručak za sutra. Ako ne spremi ručak, onda i šamaraj. Razumeš? I nek tamo spremi decu ujutru za školu. Znači, maksimalno izrabljivanje. Pa maksimalno izrabljivanje žena, to ti je demokratija. Koje porodične vrednosti? Pa Boško Obradović da se interesuje za porodičke vrednosti, on bi se zalagao za neki koncept kućnog školovanja, da se deca sačuvaju od ovih satanističkih škola. Pa on ne vidi kakav je sistem obrazovanja. A porodična vrednost je da sačuvaš svoje dete od ateističke evropske škole. To je porodična vrednost. A ne da dete ide na takmičenje iz matematike i geografije. Kako je to, o kakim porodičnim vrednostima priča? Pa porodična vrednost, znaš šta je za njih porodična vrednost, za Boška? Da trudnice koje su zaposle, pa ostale u drugom stanju, dođe kući, ostale u drugom, utvrdi od testom u drugom stanju, ide na porodičko bolovanje. I poslodavac treba da izdržava tvoju ženu. Ne, država. Ili država da izdržava tvoju ženu. Država. Pa dakle, pare, pa da muž treba da izdržava ženu, brate. Pa zar nije sramota da tvoja žena prima socijalnu pomoć, razumeš, si toliki kila, brate, ne možeš svoje žene da obezbediš. Ne možeš da obezbediš. Pa što se ženio kad nisi u stanju da izdržavaš porodicu? Nego nađe krpa za krpu, nađu se dve budale, razumeš, i koje porodične vrednosti, aj nek definiše šta on podrazumeva pod porodične, znam šta podrazumeva. Da porodilje imaju dodatak, da ovo žene sa troje dece da imaju dodatak. Druga uslovna tačka je ukidanje vakcina. To nije tačno. Boško Obradović javno govori, vakcine su donele veliku korist čovečanstvu. Pa slušaj šta on priča o vakcinama. On tri čuke nema šta su vakcine. Ali treba dozvoliti da ne znam nešto tunjavo ispriča. Nešto buli za Torlak što su valja... Ali treba proveriti da li su te vakcine dobre. Brate, pa nemoš ti da ti proveriš da li je heroin dobar. Pa znaš šta je vakcina, brate? Vakcina je gnoj. Bolesne svinje ili bolesne konja ili bolesne životinje, bolesne krave, koji se razblaži i ubrizgava čoveku u telo. Znaš, postoji sintetičke vakcine. Ali vakcina, imaju žive vakcine, ove, one i tako dalje. Znači, vakcina je razblaženi otrov koji ti ubrizgavaš neprirodno u telo, preko igle, da provociraš imunni sistem da stvara antitela, da stvara odbrambeni mehanizam protiv te bolesti, ako ti jednog dana dođeš u kontakt s tom bolešću. Pa to je u suštini suludo. I posljedice toga su stravična trovanja. Boško Obradović tri čuke nema šta je vakcina. Razumiješ, sad ne znam da li se on dodvorava vakcinacijskom lobiju ili šta. Trebaju vakcine da se provere. Ko da proveri, brate? Torlak. Torlak će da proveri. Tako je. Ljudi koji rade pod kontrolom Svetske zdravstvene organizacije. Pa pedijatar nijedan ne sme da izađe javno da kaže šta je vakcina, on bi dobio otkaz. Izgubio licencu. Pa znaš ti koliko je mene pedijatara kontaktiralo i koliko ja znam pedijatara koji kažu, Miroljube, ja moram da prepisam vakcine da izgubim posao, ja moju decu nisam vakcinisao. Boško Obradović tri čuke nema šta su vakcine.
Umesto se zalaže za neobaveznu vakcinaciju, kao što postoji u zapadnoj Evropi. Tamo nema veze što je neobavezna vakcinacija. Tamo su tupavci, svi se vakcinišu. I ne samo što se vakcinišu, tamo se svi drogiraju i ovo, razumiješ, oni su razvaljeni. Ti njima možeš tamo da daš i kućno školovanje i babica o državnom trošku da te kod kuće porađa. To njih ne interesuje, oni su razvaljeni. Znači, na zapadu su razvaljeni, razbucani, rastočeni. To je Sodom i Gomor. Šta se Boško zaraz, ja sam slušao Boška priča kako vakcine su dobre, one su pomogle, one šta su pomogle? Pa daj da vedi jedan primjer gdje su pomogle, bre. Razumeš? Pričaš gluposti, brate. Treća je zabrana gej parade. Au, zabrana gej parade. Ovi su prihvatili. Pa kako ćeš da zabraniš gej paradu, ko će da finansira penzionere? Pa onda država Srbija ne može da pozajmljuje pare, brate. Pa znaš ko kontroliše pare? Pare kontroliše gej lobby, brate. Oni kontrolišu sve poluge svetske vlasti, gej lobby. Ti da ukineš gej paradu, nema para za penzionere, nema para za socijalne, za ove zdravstvene radnike, prosvetne radnike, birokratiju, policija, vojsko. Ja misliš da policajca boli uvo da li ima gej paradu ili ne? Njega interesuje da primi platu, bato. Zašto nisu kada su se bunili Srbi? Šta? Protiv gej parade, zašto nije neki političar koji je tad bio, mislim, kad je to, da kaže to što vi sad pričate. Da kaže, evo, ako zabranimo... Ne sme to javno da se kaže. Zašto ne? Ne sme to, pa ne sme, brate, ima nešto što sme da se kaže, nešto sme. Ne smeš ti da, ima puno stvari koje ti ne smeš da kažeš kad si na vlasti. To mogu da pričam ja, možda priča Miša Vacić. A ne sme da priča, ne sme da pričaju ljudi koji vode državu. Oni moraju da su u dobrim odnosima i sa Veselinom Simonovićem iz Blica. Da, jeste, druže, vama, da, razumiješ. Skoči da mu se krvi napije, brate. Ne smeš da ga pipneš, brate. Kad ti dođe novinar Blica, brate, s njim moraš, brate, ko da je došao papa. Ko je došao papa, brate. A gde je ovi ambasadori, ovo, ono, razumiješ. Ambasada neke evropske zemlje, izražava zabrinutost zbog ugrožavanja prava, ne znam, novinara, gej parada, LGBT aktivista. Pa ne smiješ da ih diraš, brate. Su zaštićeni ko beli medvedi, brate. Razumeš? To su prave igre u demokratiji, brate. Ja ne pozivam nasilje ni prema novinarima Blica, iako smatram da su to najgori satanisti i njihovi urednici i vlasnici. Oni su samo filijala svetske satanističke organizacije, tamo i švajcarske, nemačke. Ja ne pozivam na nasilje protiv njih. Ni njihovih slugu, Kurir i Srpski telegraf, koji za pare, ko prostitutke, sve rade za pare. Sve vrste perverzije. Ovo im da, Veselko, Kintu, oni pišu šta hoćeš. Znači, ja ne pozivam na nasilje. Ni protiv pripadnika LGBT, tih LGBT sistema vrednosti i promotera LGBT. Ja ne pozivam nijekako nasilje. Ja samo pričam šta je demokratija. Ja ne pozivam ni na kakav ustanak, ni na kakvo nasilje. Znači, satanizam je legalna verska opcija u demokratiji. Evo, ti u Americi imaš napravili kip Sotoni. Sotona s rogovima, tamo neko detalj u ljuška. Razumeš? A te, ne smo niko da ih dira. Ti veruješ u Isus, ovaj veruje u Sotonu. Ti voliš brak sa svom ženom u bračnom krevu, on voli da menja partnera 7 dana, muško s muškim, žensko s ženskim. To su njegova prava demokratska. Ja ne pozivam nikako nasilje protiv novinara, satanističkih novinara, protiv LGBT populacije, ja ne pozivam nikako, ja samo kažem šta je demokratija. I mene čudi da Boško Obradović priča take gluposti, ajde ovaj Jeremić, on se školovao tamo na Harvardu, tamo su mu ispirali mozak. Ti, brate, kad prođeš školovanje na Harvardu, teško ćeš da ostaneš normalan. Znači, ono je odvaljivanje, brate. Ja sam vidio kako su američki univerziteti. To sve zombirano, brate. Samo kad ih vidiš leže tamo na onoj travi ispred univerziteta, ono. Znaš kakvi su, brate, svi defektni. Ko na Venice Beach u Los Angelesu. Prođe milion ljudi, brate. Nema nijedan normalan. Evo, prođe na Venice Beach, to je čuvena plaža u Los Angelesu. Prođe milion ljudi, znaš ti šta je to, koliko je to ljudi. Tu nema nijedan normalan. Pa to ja ne mogu da ti prepričam. Tako da, za Vuka Jeremića, ali Boško Obradović, brate. Mislim, ja ne mogu da se načudim. Ja stvarno ne mogu da se naučiti. A ovdje interesanta stvar, kaže, zabrana gej parade, pa nisu li ti savez
Mislim, Savez za Srbiju. Pa nisu li oni doveli? Pa oni podržavaju... Ne, da su oni... Oni su doveli gej paradu. To. Jer posle 5. oktobra, kad su oni, kad je bio državni udar, tad je krenula promocija homoseksualizma. Pa se zalažu za zabranu. Ma ne zalažu se oni, nizak. Od gde se Savez? Savez za Srbiju se zalaže. A evo, dosmanlijski režim prihvatio sve uslovne tačke. Pa prihvatio uslove malo sutra. Šta je prihvatio? Prihvatio je deklarativno da, da privuku Boška i sad će njega da iskoriste, hoće da ga iskoriste za prljave poslove, jer on je jedini koji nije iskompromitovao među svima njima, iako sa ovom njegovom šupljom pričom se iskompromitovao strašno. Ali on nije pravi ni učestvo u nikakvoj šteti kao Dosmanlije, o tome se radi. I da se Boško prizove pameti, znaš ti koliko bi Srbija dobila? Boško je vredan čovjek, patriota, potencijal. Ne mogu da verujem da on sa najgorim komunjarama i ustašama on pravi koaliciju. Yeah. To je, brate, ne znam šta da kažem, ne znam šta da kažem, ali mogu samo se molim Bogu za njega, tako da to je strašno, strašno.